Ćao! Danas opet imam da vam pokažem Mac novitete i mislim da ovim videom priznajem da imam problem i da, da mi je potrebno lečenje. Ali, kao i uvijek, ja imam izgovor, a izgovor je taj da, za razliku od ovde u Srbiji, u Beču gde sam bila na par dana je bilo nekih limitiranih kolekcija u Meku kojih mi nismo imali u Beogradu, a i to da je tamo popust veći i tamo, za razliku od ovde, popust profesionalnim šminkerima daju na sve. Tako da sam ja morala da iskoristim tu priliku i kupila sam neke stvarčice koje su iz limitirane kolekcije. Počet ću sa Sculpt & Shape puderima, odnosno to su kompaktni puderi za konturisanje. Kupila sam oba koja su trenutno u toj kolekciji dostupna, jel? U pitanju su Light Sweep i Shadester i Bone Beige i Emphasize. Bone Beige i Emphasize je kombinacija koja je za svetlije tonove kože, a ovo je za, znači, Light Sweep i Shadester za tamnije. Ovi Sculpt & Shape puderi su uglavnom dostupni samo kao čitav, jel, znači ovaj kompaktan, ne ovako mešano, i takođe može da se kupi, jel, u refillovima. Međutim, ovi proizvodi se nalaze isključivo u proradnjama. U Beču ne postoji proradnja, ali u sklopu ove kolekcije MAC je izbacio ove, znači, pro proizvode koji su dostupni u običnim MAC radnjama. I to kao kombinacija, što mislim da je apsolutno savršeno. Do sada sam probala oba i jako mi se sviđaju. Ove boje za konturisanje su prelepe, znači toliko lepo se nanose. A ove svetlije su divni highlight koji je jako suptilan, što se meni jako sviđa. Pogotovo mislim da su savršeni za fotkanje, jer korišćenjem ovih blažih varijanta highlighta svakako dobije se manji flashback, što naravno znači da lepše izgledaju na fotkama. Dakle, uzela sam ove dva. Cena mi ne pitate ništa, znači pojma nemam koliko su, niti sam gledala, nisam želela da znam, ali svakako možete pogledati na MAC Cosmetics sajtu. Ja savjetujem da idete na co.uk, pre svega zato što je na engleskom. Cene jesu u britanskim funtama, ali kada ih prevedete u dinare, to je ta neka cena proizvoda otprilike koje su i u našem MAC ušću. Svakako, ukoliko znate neki drugi evropski jezik, idite na sajt MAC Cosmetics njihov, jel? I onda jednostavno tamo pogledajte u eurima koja je cena. Zatim sam uzela dve pojedinačne senkice koje obe nisu dostupne kao refill. U pitanju su Cheer Me On, što je matte senka koja je onako prava boja bundeve, ja bih rekla. Ovo je limitirana kolekcija koja je sad jesenja, naravno Halloween i tako dalje. Tako da je ovo super ulov, jer bi ja to propustila, jer naravno ne živim u Beogradu i ne idem u MAC svaki dan. Odlična nijansa koju imam danas u pregibu kapka, fantastična mi je za blend, mislim da je savršena, uz ljubičastu, uz brown, genijalno ide. I pigmentacija i sve naravno je savršeno, evo pokazat ću vam. Dakle, prelepo. Druga senka koju sam uzela jeste Smoky Mauve, to su Extra Dimension senke od MAC-a, koje su ovako kao reljefne. I ona je meni prelepa. U Beogradu sam htjela da je kupim još prošli put, međutim oni nisu ih imali više. Tako da sam ugrabila svoju priliku u Beču. Dakle, Smoky Mauve je ovde, a Cheer Me On je ovde.
Ova senka mi se jako sviđa, mislim da je prelepa, na primjer, za samo u centar oka da se stavi, da se onako tako presijava. Pošto se jako presijava, mislim da je fantastična za centar oka, na neki smokey eye ili čak i na nešto blaže za dnevnu varijantu, savršenstvo. Zatim sam uzela Preppy Prime za usne. To je baza za karmine, za usne, za sjajeve, za olovke i sve što se koriste na usnama. Ovo je baza koju su mi mnogi šminkeri hvalili, pogotovo je u Meku što rade, ali pošto oni tamo rade, ja, jel kao, mislim, naravno svako voli da proda proizvod. Uglavnom, ovo je baza koja stvarno, stvarno mi deluje kao da je odlična, probala sam je par puta. Mislim da sprečava razlivanje, naprimjer, jako pigmentovih sjajeva ili karmina, pogotovo za žene koje su zašle u neke godine kada već ova regija oko usana ima borice i onda imate taj problem, znači da vam se razliva karmin po koži sa usana. Svakako je ovo sjajan proizvod. On je na bazi pčeljinjeg voska i to stvarno mogu da primetim kad ga stavim. Sličan je jako mojem balzamu, ovom što koristim, Coco Care. Tako da, ukoliko imate ovo, nema potrebe za ovim. Međutim, prošto sam ja profesionalni šminker, naravno da bolesnici treba ovo. Ja sam zadovoljna, mislim da je stvarno dobra stvar. Pogotovo koji ima jako ispucale usne, mislim da će dobro doći u tim situacijama da stavim ovu bazu na usne i onda tek karmin. I posljednja stvar koju sam uzela je također limitirana kolekcija, u pitanju je MAC-ov Vampify Gloss, odnosno sjaj karmin, nešto između, u nijansi Modern Drama. To je ovo što imam na usnama, jako je brown, može biti još tamniji od ovoga, može biti i svetlije. Predivna nijansa, a pigmentacija je nenormalna. Evo, sad ću da vam pokažem na ruci. Dakle, wow. Miriše na neki kakao, divno, predivno miriše i divanje. Zaljubila sam se jako u ovu boju, mislim da je prava jesenja. Fantastično je, mislim da također ide uz ove tri senke genijalno. Mislim da također taj sjaj nije bio dostupan kod nas u Meku. I to je sve što se tiče kupovine. Nešto što ste još mogli vidjeti na fotografiji koju sam okačila na Instagram jeste paletica senki od 9 nijansa senki. U pitanju je Burgundy Times 9 paleta sa predivnim, predivnim senkama. Međutim, nju sam odredila za poklon nekome, tako da neću govoriti o njoj. I to bi bilo to, hvala vam puno što ste gledali ovaj video i vidimo se u nekom narednom. Ćao!